A da idemo u Toplice? Joj, ne. Ne. A ljubavi? Ne. Godišnjica nam je, moramo negdje otići. Gdje bi ti išao? Ja bi ti najradije ostao sam doma. I s tobom, samo sam, naravno. A znam, ljubavi, ali to nam se neće dogoditi. Da. Budemo nešto našli. Pun je internet. Pa... Šta je? Jon Bon Jovi, ljubavi. Ne. U Beču. Pazi, molim te, ima nekakav mali unplugged koncert u kafiću. Isuse Bože, moramo ići. Okej, ali koliko su karte? Jer ako je to mali koncert, te cifre će biti sulude. Ma nisu. 250 eura Oboje. po osobi. Ljubavi, Ne. ajde, pa moramo ići. Ajde, pa to nam je san. Dobro, nije nam to baš san. Je, kako nije? I ovo je savršena prilika. Ovo mi je možda zadnji koncert. Joj, znam. Znam, ali vjeruj mi, ja hoću ići, ali novci. Eto. Pa 500 eura. 500 eura bi nas došlo i one Toplice. Pa zato i ne idemo tamo. I nije to samo koncert, to je i put u Beč i smještaj. Ako uzmemo nekakav jeftini hotel... Ma gledaj, ni da spavamo u hostelu, ne može. Mi smo ovaj mjesec već imali nepredviđenih troškova zbog ovih štetočina dolje. Tako da ne može. A nemoj se ljuti, molim te. To je Jon Bon Jovi. Znam. U Beču. U Beču, Jon Bon Jovi, ali ne možemo, nemoj mi pjevat, jer ćeš me nemoj, molim te. Ne, ne može. Eto, ne može, on je preskup. Ne može. Dobro, onda piši klinčići. To ko neki mali klinci, kao klinčići. Daj, Tamara, molim te, ozbilji se. Prestani s tim glupostima. Znači, onda ti još idu suhe šljive, svježi ružmarin. Svježi ružmarin. Vi stvarno, hoćeš ti dođi, ko jaš poti samet. Pa ne mogu sad radim popis za dućan. Slušaj ti, sutra ujutro ti i ja idemo tražiti domaću kvasinu. Imam popis dućana u kojima to možemo naći. Šta pričaš ti, čovječe dragi, pa to možeš kupiti u svakom dućanu. Ma ne možeš, to možeš ovaj običan odsad, to je skroz drugo. Ma čekaj, za to nije isto, bogat. A je isto, ali njemu nije isto, njemu je... Pa vama je isto, zato što imate pokvareno nerce jer stalno jedete te čipsove i... Šta priča? Domaća kvasina, ti ima potpuno drugčiju kiselinu i drugačiji okus neznalice. Jel? I baš sad, evo, mi moramo to nabaviti, to je neophodno, jel? Moramo, Šuti. Sutra Ana i Borislave godišnjicu braka, pa i mi pravimo večeru iznenađenja. Super, od kvasine. Od divljači, budalo. Otkud nama divljač? Pa, gospođi Melaniji sam radila pramenove, pa mi je dala srneći bud za kompenzaciju. A ja sam se sa Dašom dogovorio da ona to lijepo napravi, a mi ćemo joj donijeti sve sastojke. Dobra, baš će se Ana obradovati. Divljači u režu. Hoće. Ana jede divljač. Ana to ne jede, ljubav, što pričaš? Jede. Meso divljači ima informaciju o životu i samim time je zdrav. Bravo, odlično. Šta pričaš ti? Ne znam, ali Ana tako kaže. Ako je to tako, šta mi onda ne jedemo stalno divljač? A šta ti to nekad ne kupiš, a? Ja sam navio sat u 5:30. U 6:00. Nemoj mi kasnit, a? Ajde, možeš se u krevet. Bože moj, šta ću ja s njima? Kako? Ej. Napravila sam financijski plan ljubavi i čini se da možemo i na koncert i imati jedno noćenje u Beču. Yes! To će vidjeti. Jesi ti uopće spavala? Ne, nisam. Ali ko bi mogu spavat kad idemo na koncert? Pogledaj. Okej. Ajde, to će vidjeti. Znači, tjedni troškovnik, neto, mjesečni. Mjesečni. Okej. Aha. Pa ti si to jako dobro složila. Jesam? Da. Znači, možemo ići? Očito možemo. Genijalno, ljubavi! Jon Bon Jovi! O moj Bože, to će ne biti kod drugi medeni mjesec. Još ćemo biti sami, bez tvojih. Joj. To. Jeste. Čekaj. A vi ste još tu, ja sam mislio da ste otišli. Ma šta ti je u tim bocama? A, našao sam pravu domaću kvasinu. 5 boca! Što ti je?
Pa da imamo male zalihe, šta? Šta zalihe, tata? Jesam te tražila lijepo da mi ne zatrpavaš kuću sa nepotrebnim glupostima. Stvarno, koliko mi octa trošimo? Nije to odsad, nego prava domaća kvasina. Ista stvar. To sam ja rekao, ali evo, očigledno nemamo profinjeno nepce. Pa dobro, šta je u tim vrećicama? To je hrana. Ana, moramo nešto jesti, jel tako? Pun nam je hladnjak. Tata uvijek si imao tu maniju kupovanja, ali sad stvarno ovo postaje problem. Gle, takvi su i moji. To je valjda generacijski. Taj strah da će ostati gladan. To je siromašno, tu. Gledaj, ja razumijem sve, ali ideš kod mog terapeuta razgovarat. Ovo je stvarno sad prevršilo svaku mjeru. Neću ići kod nikakvog terapeuta. Ovo smo sve kupili jer pravimo u petak večeru za vas. I hvala ti puno što si nam uništila iznenađenje. A bit će i divljači, Daša će spremit. Ajo, za nas, pa stvarno niste trebali. Ma trebali smo, neka smo, mislim, zaslužili ste vi mnogo više. Ma ne, stvarno niste trebali. Mislim, mi smo u petak smo zauzeti. Šta ste? Reci sad, šta? ajde, idemo u Beč. Ne može. Ne može, Daša je već odmrzla but. I taj Beč pomaknite Pa za koji ja, dan. neće Beč pobjeći. Pa da. Ja, zapravo idemo na koncert. Koncert? Da. Kakav koncert? Bon Jovi! Bon Jovi, zar taj još svira, molim? Da, ima neki mali koncert u klubu Unplugged. Ma daj, molim te, kakav je to Bon Jovi kad mu isključi struju, jel? Pa šta dobiješ to, džibonja, jel? Ne? Šta ne? Pa ja ne znam šta bi vi, ljudi moji. Ja bi radije ostao na divljači nego išao na koncert. Pa ko je lud da ide na neki glupi koncert umjesto da dođe na jednu krasnu večer? Pa jest. Mi smo ludi. Mi idemo u Beč. Eto. Tako je. Tako, Da. da. Mislim, a vi se napravite tu divljač, stvarno. I uživajte ko da smo mi ovdje. Ma Pa ne može tako. Ne možemo mi glumiti da ste vi tu ako niste. I šta je sljedeće? Rođendan bez slavljenika. I da neko drugi puše u svječice. Ali ja sam glup. Ja sam glup što se trudim oko vas. Yes. Idem ja odnijeti ovo lijepo kod Daše. A, daj mi re samo, šta će vam sa i kesama, molim te? Tata! Ode ocet. Pazi. Ima puno stakla dole. O moj Bože, prolio si mi ocet po tepihu. Ali nisam namjerno, zapeo sam. Da, pa sam ti rekao da te papuče ne stavljaš svugdje okolo, mogao sam se skroz polomiti. Šta pričaš, ti nisam ja kriv, to su tamarine papuče. Ovo je sad potpuno uništeno. Evo, posupaj svoj. Ne, to je merino vuna, molim te makni to. Ne mogu vjerovat da ga sad moram bacit. Jedva sam našla pravi, ubila sam se. Nećeš ga baciti dušu, očistit ćemo ga i gotovo. Nećeš ga očistit, ne može se vino očistit iz njega. To je ako makneš mrlju, ostaće taj smrad odstaje, on će to stalno isparavat, znam. Molim te, smiri se, čitao sam, treba staviti onaj puder i sve će biti dobro. Ti, baci te vrećice, molim te, Ko ja? uzmi staklo, makni staklo odavde i onda ćemo ga lijepo zarolat Ko i ja? stavit van. Di ćeš sad? Idem kupit novi tepih. Isti, ako Bog da. Da ću pomoći, ne brini. Ti pomagaj kako nisi gledao gdje hodaš, brate dragi. Ana, ovako, ne možemo sad kupiti tepih. Ovaj neće ostati sad sigurno. Onda ćemo biti bez tepiha. Bez tepiha. Da. Oni sjede tamo, vuku taj stol. Nemamo para i za tepih i za Beč. Ako već moram birati između tepiha i Beča, ja biram Beč. Pogotovo sada. Ma i ja bi, ali tepih... Evo, gle, ovako, kupit ćemo ga idući mjesec. A? Čitav mjesec. Onda možemo možda ovaj spavać. Ne možemo staviti onaj ispavaće tepih u dnevnu sobu. Ja te molim, nemoj odustati od puta. Molim te, ne sad. Ajde. Neću odustati. Nemoj. Od puta ne. Pa da. Šta? Nije tepih tako hitan uopće, imaš pravo. Uopće nije. Tepih. Ljudi budu cijeli život bez tepiha, jel tako? Pa uspiju nekako. Jesi sigurna da ćeš izdržati? Pa ne, pa normalno da ću uspjeti. Eto. Nisam ja sasvim van kontrole, jel? Šta, to je samo par dana. Mjesec dana. Ali idemo u Beč, treba o tome Tako razmišljati. je. Nije to je zabavno. Ma, koja normalna osoba bi izabrala tepih umjesto Bon Jovija, jel? Uživ. Eto, Tepih. dobro, onda ja danas rezerviram karte.
sad već stvarno moram ići kasno. Ajde, lijepo radi. I drži se. Ne, hvala ti, hvala ti. Ne, nije dobro. Još malo prema napred, tamo od mene. Ana, već pola sata pomičemo tepih, otpala su mi leđa. Ma, šta ću kad ne stoji dobro, stoji krivo? Ma kako može stajati krivo kad stoji na istom mjestu di stari? A isto, vjerujem, isto, sve. Vi nemate oko za to, ne očekujem od vas da to shvatite. Dakle, samo malo. Ako nemamo oko, pa nemamo nepce, imamo mi ništa u ovoj kući. Boris! Ej, mogu ovo objasniti. Šta smo se jutros dogovorili? Jesmo, dogovorili smo se, ali je bio isti i bio je zadnji na lageru i... Gle, ne zanima me. I meni je pun kufer više tog poremećaja. Tebi je pun kufer mog poremećaja. Ljudi, jel sam ja u pravu?